Veš kako sam te lepo rekao. A sam se udala. Ne, to... Šnenokle dupu porciju. Šta je, žena? Pusti ima da uživam. Tri dana pauze sa klipovima. Kamera, može? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Beogradu, ispred statue Đorđeta Čvarkova kad je bio u mlađim danima. Idemo da napravimo specijalnu emisiju za 150.000 subscribera. Ne znam koliko da vam se zahvalim, ne znam koliko puno puta da vam kažem hvala, ali prosto ovo su nevjerovatne cifre koje nisu bile ni u planu, a kamoli nešto drugo. Tako da smo odabrali jednu specijalnu lokaciju, jedan specijalni salaš koji se zove Salaš Zvonka Bogdana. Tako da se iskreno nadam da ćete uživati. Dobar dan, ajde ženo. Imamo rezervaciju za dve osobe. Na ime Debeli Sremac. Hvala vam. Ženo, otkud ti u videu? Ja na brzinu. Uspeo sam da je nagovorim. Povod je takav, tako da nije mogla ni da odbije. E, znaš šta sam se rezervio kod Debeli Sremac? To je sad postalo umetničko ime. Tako da... Sada se svuda tako. Svuda tako. Ništa, ne na Živković, nego Debeli Sremac. Karnevi stoljaci, to mi se ovo jako sviđa i u suštini čekam u konobara pa da vidimo šta se dešava. A si se udala. Dobar dan, poštovanje. U suštini veliku kiselu i nešto bi od rakije lepo popio. Sa zadovoljstvom možemo da predstavimo Palić Pogrebu Baraba, to je naš podrum i naši proizvodi. Imamo, znači, lepu šljivu, drugu kajsi, krušku, lovu, kajsi. Kajsi, da ga damo za vas. Dama ne pije, dama pije neki sokić. Gaziran, ne gaziran? Ne gaziran, gusti neki. Imaš neki prirodno ceđeni. Hoćemo neki ceđeni miks možda? Može miks. Cijel miks tipa grejpo, moranđa, limon. Hoću to i ja, detox. Detox, malo za ceđe. Meni je samo pomoranđa. Još nešto vam predstavimo, Mari Drag Mađarski u našem restoranu, u pitanju je Unikum, to je herbalna nota. Unikum jakih. Da je to, to. Unikum da, jakih. Da, unikorn da i to je, hvala puno. A znaš pila si? Pa čula sam. Ma nemoj, vidim ja kako ti smeješ da si ti čula. Pa Unikum, šta je? U unikorn? Unikun. Kun. Evo, ako ceđeni mik smo rekli, to što mi gospodine za vas. Blagodarim. Da damo. Blago rasliče. Hvala. Draga damo. Evo ovako, nešto ovako, jer ste već probali unikom? Ne smijem da kažem. Čuj, probala. Ovo je mađarska. Mađarska? Pa tamo je slična ima tako. Pusti ženo, mađarsko i češko, da pojedemo nešto majstora, ako nije problem. Ja ću vam svakako dati da pije pogledati. I bit ću vam tu... Da vam pogolim, da se snađemo. Ko diploma, a? Baš tako. Recite mi nešto po preporuci, da ja ne volim nešto puno da gledam. Ono što možemo da opet kažem sa ponosom testijemo jeste prva staka, to je meze, i produkt je svi od mangulice. To je naša stara sorta svinje koja je na slobodu ispaši. To znam što je mangulica. Samo znači. Čuj, što je? Pravimo od nje ulin, pečenicu, slaninu, znači bukvalno sve proizvode od nje imamo na tom. Ne moraš se puno ubeđivati što se tiče meze, a može, pošto ona posti, ili imaš nešto posno za meze za nju? Možeš sira da jedeš ti malo. Pohvalne, punjene paprike. To je odlično. To odlično, to ćemo za meze. A što se tiče nekog glavnog jela, hoćeš sada ili kasnije? Kako vi želite. Ono što možemo opet da kažemo, rijetko gde možemo da nađemo to je patka ispod sača. Patka ispod sača. Kažemo salaša. Je li to cela patka ili... Cela. Cela patka. Dolete kod tebe cela patka. Na domaćoj pasti. U suštini onda patku. Ti ćeš neku ribu, pretpostavljam. Ja ću ribu, da. Smuć.
Znači, izbor gosta je da li možemo da, može da bude alforno, može da bude grill. Preporuka je grill da se... Grill? Može ovaj taj španač sa krompirom? Može, može. Hoćeš riblju čoru da uzmeš? Riblji paprikaš sa testeninom? Definitivno preporuka. A ja bi, jel ima gulaš nekog ili tako nešto? Mi pravimo neki specijalnu emisiju, vam tad ne duži sa nešto puno, pa bi da bude onako hrane i svega i ono po čemu je vaš restoran prepoznatljiv da dobijemo. E sad, koliko sam ja razumeo, ova patka, jel tako? Da. Što se tiče meze, a znači bit će meze, šta smo rekli, papriku, to ćeš moći da jedeš, da. I u suštini to je to za početak, ja mislim. Ma riba. Vaše da uživate, mi ćemo se pominuti mačno. Super, hvala vam puno. A pa sulj? To ćeš ovo uz ribu. Predjelo, kao predjelo, da. Nešto što mi imamo ovdje, što siguran sam da u Beogradu nema, to je krastava sa sucom. Tradicionalna metoda, da to nije ono što kažem održavanje kao krastavca, to je spremanje u podrumu, već se sprema u tegli i uz pomoć sunca se konzerviš. Moraš da probaš, a to sve bijele luke. Ima sveži krastavac sa pavokom bijele luke. Napravit ćemo. Na meze stavi taj krastavac. Nikakav problem. O, kakav konobar. Ajde, ja grunem. Da, zaboravio sam. Ajde, kako se to zove? Deja vu? Deja vu, da. Ajde, unicorn. Mm. Ma nemoj. Uzdravlje, Sremac. Bolje se ostali iza kamere. Da, šta je to? Daj da osjetim samo. Čovječe, poži, lepo je. Pa sad neću uzeti da mi platiš. Kad sam ja tebi nešto tako otimao iz ruku? Beži, bre. Pa prvo. Neću. Pa ma, nema šanse. Ja 100 puta tebe, ja tebe neću, ovako, neću pa da uzmem. Tanjir i stavio srce svoje i razlikao na pola i dao bi ti pola srca. Ovo. Neću. Pa ja uvek probam od tebe kad ti nudiš. Uvek, znači. Slatko, lepo. I mi jako tebi. Ostanite uz video, čeka nas brdo hrane. Iskreno se nadam da ćete uživati. Ali želje bila da vam donesem nešto da probate. U pitanju je zelena paprika i vrganj. Ajvar. Može. U ovim... manim tegnicama, nalazi se pate kao uver kod nas. U ovoj, da kažemo, tamnijoj se nalazi pate od čvaraka mangulice, a ovo je od plavog patlidžana. Super. Uživajte. Hvala puno. Pa se onda ne obodeš. Evo je patlidžan, evo ti. Ja ću čvarki. Ajvar. Nije rekao da je ajvar. I paprika zelena. Pečena. Uzmi. Ima kašika tu. Ne mogu pojeći s mozgom da je ovaj ajvar nikako. Pa zato što si navikao na crveni. Zelen, da. A gdje je čvarki, gdje je boli patlidžan? Ovo je čvarka vrlo. Ne, dao sam ti patlidžan, evo. Dobro. Da ćemo sve da potvaramo, da. Da ne mogu poslužiti drugim gostima. Nijeko. Pa počinje pošto... Jesi ispravljao sam ovu vidušku. Šta ti da kažem? Pa evo zašto ti bi dvije viljuške? Pa ti si kašiku s kojim ja treba služim stavila pored. Za mene je dobro. Molo da sam mjesec do patke. Do patke ima da pojedem konja. Pa dobro. Ostani tu z video. Znači, proizvodi od mangulica, pečenica, pršuta, čvarci, slanina, sa dobrim kolesterolom i pulen. Hvala puno šta ti kažem. Zadovoljstvo moje. Hvala. Kad čujem mangulica, čujem ukus. Postat ću doktor za mangulicu. Ja probam krastavce na suncu. Moja mama tako pravi. Ozbiljno. I sestra. To najbolje krastavac što možu da pojedem. Boga mi. Ja to obožavam. Mogu samo krastavce. A mogu malo pasuljet uzim? Možeš. Dozvolite. Može. Možemo li damu kao da ispoštujemo ovako? Može. Hvala puno. Hvala. E, ženo, ovo nisi probala u životu. Već je vijaš par puta. Bukavno ne smijem.
Kako misliš? A, da. Zbog posta. No, dobro. A malo sira samo. To je to. Pof, idealan. Sir unutra sa nekim začinima. Paprika, ludilo. Nema dalje. Ovi slanina, ženo, skroz bela, ko što ti voliš. Volim, da. Ova je kombinacija slanina i ovaj krastavac i ju. Mm. Au, majstore. Ja se tek sad setio da sam naručio i gulaš i sve živo, a ovo što si iznao... Ja se nadam da ne žurite nigde. Ne žurimo, zvanično ne žurimo, ali slobodno donosi. Ostale da vas pitam, jeste se krčuš u vina možda? Šta nudiš? Šta ne preferirate? Pa preferiramo barem ja belo slatkasto, tipa kao tamjanika. Dobro, nešto onako mirištevo. Asocijacija na poleći i na zove. Može. Meni je nešto uz ribu. Šta ide? Uz ribu. Onda bi se odredili za nešto sulje ili možda osam taburaša ili neki, kažem, pinot blanc ili možda neki šardone. Više mi šardone, zašto? Šardone. A nećeš da uzmemo flašu tamjanike? Pa da prostavimo, šta? Pa jel ti možeš sebe da uzmeš? Nema vez, daj nam na čašu to što je izabrala i sve, pa daj meni čašu tamjanike. Meze je planuo. Možda da prekinem post? Ne, znam ja. Naše vina možete uzeti na čašu, tako da možemo u gangovima da ispratimo to. Da kažemo, uparimo vino i hranu. Uvijek ljubazi, pa vi probajte. Idemo da smo to pogodili. Meni slobodno sipati tamjaniku bez probe. Koliko čovjek se razume vino, već da zna šta mu prija. E, to. Ja znam da mi prija belo slatkasto. Ženo, jesi se odlučila? Ja, vidiš kako. Dobro. Odlično. Hvala. Super. Je može odmah dok si tu da još jednu čašu? Biće mi zadovoljstvo. Pogrešila si. Ne. Pogrešila si, veruj mi. Hvala vam puno. Samo ćeš mi ženu dodati kiselu. Blagodarim, ženo. Što ja sam čovjek od špriceri. Probao sam jednu čisto. Ne možeš. Sad lagano. Jesi rekli, slušaj šta čovjek kaže. Šta? Bitno je da znaš šta ti prija. Bitno. Sve ostalo je nebitno. Možemo da krenemo dalje uz vas. Može. Hvala najveći. Majka mu stara. Majka mu stara, ajde još koliko te hoćeš hiljada tam načučkaš sebi. Op. A, vrale moje. Što se tiče usluge na nivou, tri konobara nas služe, ali ne samo nas, nego bukvalno svaki 100 i samo idu okolo. Jedan uzima, jedan stavlja, znači ludilo, svaka čast. Blagodarim. E, asi se udala, brale moje. Malo, moram priznati da sam malo imao tremu. Toliki auditorijum, kada se osvrnem, nisam osjećao od ovog trenutka na bedrima. Prosto kada smo došli od cifre od 150.000, kao da se neki voz ručio na mene i kaže, gledajte, 150.000 ljudi, čoveče, Bože. Pa nije, da. Prosto, to je nešto nevjerovatno i mislim da zaslužuje strahopoštovanje sa moje strane, pre svega. Zato što toliki broj ljudi da stisne dugme i da kaže, želim da pratim ovog debelog čovjeka kako uživa sa svojom ženom i kako putuje i jede i šali se i ovako i onako je, ne znam. Stvarno hvala vam. Osjećam se zapostavljeno, non stop služiš nju. Žena prva, uvijek. Ti si ženo, meni uvijek na prvom mjestu. Tako. Sen kad se jede. To je smuć. Smuć. Mm-hmm. Imala soma. Pomešano. Tako je. Aha, pa što ga nam nedostaje, tako. Tak i posluđe. Ćao. Knedle domaće. Domaće knedle. A ovo knedle? Dobri smo. Ma vidim. Ako ćemo realno... Nalazimo se u Beogradu, a stvarno ko da smo sa vaš, ali bukvalno. Bukvalno, da. Domaća hrana. A to kod tebe? Ljutkasto, lepo. Nema kosti. Ovo je
domaća teslina, odnosno da kažemo domaći rezanci sa slaninom od mangulice peko. Super, super, hvala, hvala vam puno. Boga mi. Kada je čovjek rekao gulaš, hvala. Ovo se jede viljuškom, samo meso i teslenina. I junetina, pretpostavljam. Ovo je god. Nešto je lepo. Ova emisija ima jako veliki potencijal. Za stomak. Sve je preukusno, sve je lepo. Ma da. Nešto si zaboravio za salatu. Kada sam došao na slavu. Ali nije ulaš. Žena inače maša tako svim konobarima. Simpatični ste joj. Da. Da ne, možda ne vozite motor. Ne vozim. Sram te bilo. A ja kad pogledam neku ženu onda, šta onda? Pa ti gledaš na stop te žene. Neka, neka. Sve je redno. Sve ti vidiš, ti jedeš i vidiš i tako i onako. Tebi je u oči kao u hameleona. Levo vidim i desno ja, i pravo. Vidim i... ja da si ti lepo pila onaj tvoj, kako zove, unicorn. Probaj ovo testo, kada si probala sir. Vam probaj, molim te. Jeste da si probali u palec, znači ne možeš da vidiš kako je dobro. Pa gdje je moja dijeta, reci mi. Ako to testo da jede. E, baš bit će lepo meni. Samo pi, ženo. Hvala puno. Što se mene tiče, ne mora patka. Ja sam se razvalio. Za najbolji ste valjda ostavili mi ovo mjesto još. A, uvijek ima kod mene mjesta, samo malo sam ja ovako drugačije razmišljao. Nisam se nadao ovako dobre posluze. Tako da, svaka vam čast, bukvalno donosite sve na vrijeme. Sve ima svoj sled i prijatno ste mi iznenadili s ovom čorbom. Supom ili kako god. Hvala. A od čega je bila čorba? Od morke. Od morke? Tako je. To je ono malo što, mala jaja nese. Baš tako. Plave jaje? Mala. To je jedina koka koja leti. Eto. Prepelka to ponaša. Prepelica, ne, ne. Prepelica je skroz druga. Nije prepelica. To je morka. Morčije jaje. Njega ne možeš da razbiješ. Kad za uskrs ga skuvaš, ideš i razbiješ svima jaje sa morčim jajetom. Da ga damo. Poslije na tanjiru. Za damu. A o mlada damo, draga damo, a? Pa mi neće biti loše. Ne znam, ja hoću poseban tanjir, neću joj izvoliti. Tako, tako, kad može, ona mogu i ja. Ujebote. Bilo cijela patka, nije? Pola. Patka se bukvalno peče s kusača više od 4 sata. Tradicionalno, da kažemo, vojvođanski način pripremi. Mogu vam reći da izgleda perfektno. Da. A ova riba? U pitanju je smuć. Smuć, idem da se. Imamo ovdje baby spanač, da kažemo, i malo krumpira. Nešto sam iznenadio. Sve jasno, hvala vam puno. Nekako smo prelako shvatili izgleda ovaj restoran. Po prvi put smo, da kažemo, ovdje i mogu vam reći, ostali smo bez teksta, barem ja. A žena, vidim, samo cuga i gleda i... Žena ne može da postavi to sve. Svaka čast. Jo, ženo, kako ja sad ovdje jedem? Kako ja to sve... Cela guska, čovječe. Ja, smijem ja ovo sa prstima da jedem? U suštini da. Trebalo bi bila da bi voda za ovaj, za prste, ali to morat ćemo da tražiti. Ovo je batak, je. Batak od guske. Da guska ili patka? Patka. Prijatno, ženo. Prijatno. Ja danas pojedem ribe na ispostu. Napred. Patka ispod sača je. Pokušavam da spojim patku sa piletinom i samim ukusom, ali ne ide. Znači, masniji od piletine i mogu reći da je mnogo, mnogo sočniji. Ne znam šta ti kažem. Ovo je neka skroz druga dimenzija.
To je bukvalno prava domaća hrana koju možete jedete na salašu. Da, domaća nema dalje. I potpuno autentično. A bukvalno. Jedno što sam se ja razvalio od hrane. Onda sam malo presečao sa špricerima. Pa vidim da salata tvoja stoji. Nekako. Više ti bi krastavac na suncu. Mm. Pusti me, ženo, oduživam. Uživam. Danas je moj dan, da ne kažem naš. Baš to, to. Htjela da čujem. Mislim da ova hrana zaslužuje jednu veliku svaka čast od mene. Pogotovo, evo, upravo, htio sam pohvaliti konobara koji mi pravi gemišti ili špricer. Stvarno, restoran kao restoran je na vrhunskom nivou. Treba da osjetite duh i atmosferu kao da ste došli kod kuće ili kod nekoga u goste. Da pojedete ekstremno kvalitetnu hranu, da uživate u čarima lepog vina, da uživate sa svojim miljenim i dragim osobama i prosto da doživite nešto što bi danas sutra prepričavali svojim prijateljima, ako ne možda i svoje deci, zavisi koliko često posjećujete ovakva mjesta. Smatram da ovo mjesto treba da se posjeti, smatram da treba da se proba. Mi jesmo možda malo pretjerali sa naručivanjem hrane, ali prosto takav je povod i smatram da smo trebali, možda čak i još više da naručimo, još više. Ali ja sam presečen, što bi se reklo. Ne znam šta moja mila, draga i voljena žena kaže. Ja sam oduševljena, da. Čak i jedem pusnu hranu, pa... Hoćeš reći nekad u životu, ali si se udala? Joj, sam se udala. To volim da čujem. Joj. I ja tebe volim, ajde. E, kako Srpkinji kažete? Jao. Ajde još jedan put. Jo. Uhu, ajde još jedan put. Ej. Pa da ne kucnem, ne daj Bože. Zove se razbilo, da platim čašu. Za sreću. Sam za sreću, ima da se ovo izađe bogovaca. Nema veze. Ovo snimamo zbog vas. Ovo snimamo da bi vam se zahvalili, da bi mogli da vidite što više hrane koja je ispred nas. Ja možda ne mogu da dišem, majke mi. Stvarno se vkusno je taj pasulji. Ovaj krastavac, znači, moram da ponesem s sobom. Da poneti, a? Ja gusku moram za poneti, 100%. Veš kako sam te lepo rekao. A sam se udala. Ne to, valjda da budeš sa mnom u emisiji, da uživaš u hrani, da ne se... Ne mogu. Moj stomak ni baš takvi veliki. Ja sam profesionalac, ženo, šta je? Nisam ja profesionalac, zato majke. Izvinjam se, jel bi mogo račun ako nije problem? Slatko. Predstavljamo nešto slatko lepo. Slatko? Da. Šta imate slatko? Imamo pelepe tempite, kočet maka, imamo grom gobot. Imaš mi noko? Imamo još šnenokle duplu porciju. Duplu porciju šnenokle. A šta će ti, ne znam? Kako duplu porciju? Hoću duplu porciju, što nisam našao restoran. A pa to samo za tebe, da? Da. Aha. A šta ima posno? Jel ima nešto posno za nju? Deserta, od deserta, da. Donesi je kuglu šećera. Klasičnu suvu pitu od lešnika, tj. Sa lešnika. Od lešnika? Ajde, može. Ma ne mogu prosto značiti. Ona će to s lešnicom mi donesene nokle. E, može zaponeti ta patka i ova riba? Biće mi zadovoljstvo. Ako nije problem. Nikakav problem. Salatu skoro nisam ni dotako. Svako na čast, na svakoj preporuci. Nema na čemu. E, ako mogu ovaj krastavac, molim vas da položite zaponeti. Svaki ti krastavac za gospođu. Znači, dobro, ljubavi moji. Tako. Zanos. Uff. Koliko je hrane prošlo kroz nas za ovih 150.000 subscribera, a? Mislim da smo oko 200 emisija sa hranom snimili. Možda malo manje, ali oko 200. Nije neka da kažeš brojka s obzirom da imamo 500 klipova sa psima, ali onako, možda smo i dobar rezultat napravili. Čak na kraju žena počela da pije. Da piče toga. Ne samo ko će voz kući, možda piješ ti i pijem ja. Ne, ićemo negde, švrkam se. Ništa, švrkam, ima sam dolinu za spavu. Znaš što je fora, što mi je ovo nekako i rakije, ovo vino i ovo sve udvorilo me u glavu, boš sad čovjek. A meni je dobro. Vidim da ti je dobro. Potrefilo se da i u ovom snimku imaju šnenokle. I karijan, i stoljaci, i lepa hrana, i sve živo. Ne znam, dosta nam se stvari dešava, dosta nam
stvari prolazi onako ispred očiju, a ne primećujemo nešto puno, mislim da prvenstveno mi moramo da stanemo na loptu i da kažemo di smo, šta smo i gdje smo. Pet free je. Pet free. Kutko je došla? Neka pulica. Kutko. Ništa, sljedeći put dolazimo ovdje sa stafom. Sa munjom. Neka stavi tu promjeda i jedi. I kole tako. Ništa kole. Volim te. I ja te obožavam. Hvala ti puno što me podržavaš. Pa šta da radim? Jedem. Mogu makar da jedem. Dobro, pretjerali su, stvarno malo smo pretjerali. Ja sam toliko uzbuđen zbog ovoga. Ne znam šta da vam kažem. Ali, sad nećemo tebi poklon da tražimo. Ne trebam poklon, meni je dovoljno poklon što si ti tu uz mene. Ne. Što me podržaš u ovom ludilu i još da mi pomogneš da smršam. Uskoro sama poludaću. A moram li ja da posmršam? Ja moram oboje. Čekamo račun pa da se rastajemo. Stavite like, stavite subscribe, podržite nas još više, ne znam koliko još više može do ovoga, ali ovo vam je jedna emisija od srca, ovo vam je jedna emisija koja je prosto takva kakva je, možda nije najbolja, idealna, ali je sigurno sa do sad sa najviše hrane, sa kvalitetnom, da kažeš, izvedbom i što kaže moja žena sa dušom. Najviše ostavljamo za kraj. Hvala. Za nešto što bi trebala predstaviti da se setite detinjstva, kao kod bake na selu, sa nekim ljubim momentom, tim cvetom. Uživajte. Hvala vam puno. Jesi za još malo vine? Jesam. Čaša vina i kisel špricer. Au, ženo, ženo. Mogu ja? Šta? Ne možeš ti postiš. Ajde, ajde. Ma malo. Ajde. Pa makar znam da šta meni, je to. Meni je sve grevota da je način. Ne, hladno. Normalno. Suštenje to je jaje, da? Sa karamelom. Ja sam dobila baklavu. Alo. Jesu ovaj cvet jede? Ne. To nije onaj kupovni. Kupovni, pa to je cveće. Jesu me gledali ono u prodavnici da je zajestivo cveće. To za dekoraciju. Gotovo je. A ovo, brate mili. Ovo morate da vidite. Kada u nekom restoranu imate šnjenokle, znajte da je taj restoran kvalitetan, da ima sveže namirnice, zato što se šnjenokle prave danas za danas. Ne mogu da sačekaju sutra. Pa šta ima veze, ženo? Pusti me da jedem. Ne smeš. Ovo su šnjenokle, to stoje tako jede. Ma kako? Ovo je tebi stvarno biće lepa. Ko rođen da ne. Ovo je fantazija, tako da s ovim se potvrđuje još jedan put kvalitet samog restorana. Iskreno mi je drago što nisam pogrešio i mislim da ovakvu hranu sa ovakvom izvedbom na ovakvom mjestu jako retko možete da pojedete negdje. Šta je, žena? Pusti me da uživam. Baš puno. Aj. Hoćeš sveće? Neću. Ma ti voliš to. Izvinjavam se. Jel bi mogo račun ako nije problem? Kartica i keš. Vidite ovako. Nema reći. Kao šlag na tortu je ovo šnjenokle. Šta biste propustili da to nismo naručili? Ja ne znam, u toliko restorana sam je tražio i u ovakvoj izvedbi, u ovoliko veliko, nisam nigde jeo. Tako da svaka vam čast, sve je bilo vrhunski i puno vam hvala na ovakvoj usluzi. Šta da vam kažem? Da mi je točno ne. Hoću ovaj da probam? Ne mogu da gledam, a ne da jedem. Ali ovaj je baš vkusno. Ja se izvinjam što smo imali ovako malo pričam, non stop. Sami soba. Tu pored nas je jedan prelep sto sa prelepim gospođama koje ovim puta pozdravljamo. Izvinjamo se što sam ja bio ovako musav i svašta nešto i što sam bio glasan i tako da eto. Zamisli. A žena me non stop tuče dole sa štiklom
po nogama. Ali dobro. Ona gleda u konobar, ajde više. Backend. Tri dana pauze sa klipovima. Šta sam skrivio? Ništa previše. Račun je 17.270 dinara. Evo je za vas. Hvala najljepše. Jel piknuo? Jeste. Hvala vam puno na svemu. Boga mi, pojeli smo metar računa, e. Mi smo tu, kad god nađete vremena sratiti. Nema, hvala, se vidi, ako ću se zbog nečega vratiti ovdje, a da nije patka i da nije mangulice specijaliteti, to je šnenokla sigurno. Znači, topla preporuka za sve, a pogotovo za šnenokla. I naravno za ljubozno osoblje, šta da vam kažem. Što se tiče samog računa, da li da vam čitam ili da vam ne čitam? Ajde, čitat ću malo ove veće stavke. Meze je 1200 dinara, riblji paprika sa testeninom je 2100 dinara, perkelt je 1420, patka je 2800 dinara, fileti smuđa 2400 dinara. Jebi ga. Ovo se čuo. Uglavnom, kada pogledate realno kakvu hranu smo jeli, kakvog ukusa i kvaliteta, u kojoj količini, ovo uopšte nije velik račun. Smatram da sve ovo mi što smo naručili, što imamo za poneti, lagano može 6 osoba da jede. Znači, prosto, ona je uzela jedan tanjir čorbe od bukvalno 3 koje je bilo. Ja sam uzeo jedan tanjir čorbe, jedan tanjir gulaša, a svega je ostalo i sve. Tako da prosto jesu specijaliteti i kad se ovako pogleda posebno, uopšte nisu skupi. Ovako naravno na gomili sve je puno novaca, ali s obzirom na celokupnu priču, ovo je bukvalno, nemo kažem džabe, ali povoljno. Tako da eto, hvala vam što nas podržavate, hvala vam što nas pratite, hvala vam na svemu i budite nam dobri, budite nam pozdravljeni. I realno, od samog početka vam govorim jednu te istu stvar. Volite druge i drugi će da vole vas. Svako dobro još jedan put. Ćao. Jo, da ne, sramota, da a? E, to ćemo da isečemo.